Ja bih krenula odmah na stvar. Ajde. Da. Dobro. Đana, možeš ustati? Mogu, da. Da bi ti bilo ugodnije za, za pevanje. Si radila i muziku i tekst i sve? Da, da. Sve? Mm-hmm. Carica. Iskreno voljela bi biti u Natašinom timu, zato što smatram da me ona može povesti na pravi put. Mislim da je uvijek dobro kad jedna žena drugoj ženi daje savjete i najsigurnija sam u tom jeli, smislu. Usad se jako divim Nataši generalno, tako da bi zapravo bila velika čast da mi ona bude mentor. Ranili bi se kroz svaku novu riječ, a znali smo da sve to loše bio skeč, nažalost. I bojim se da iz mog srca nećeš lako izaći. Nadam se da znaš da ni za što ti nisi kriv. Samo nije... Ovo je baš bilo nešto iz dubine moje duše i nadam se, vidjela sam barem kod Nataše da je stvarno to prepoznala i da joj je bilo jako dobro. Tako da sam jako zadovoljna i sam je to potaklo zapravo da je više svojih stvari, možda i više pokažem narodu i da, da zapravo vide šta, sam, šta sve mogu. Ne zanima me dodir koji nije tvoj i boli me što znaš svaki srca moga sloj. Probaj me zaboravit i probaj se oporavit, a tako ću i ja. Sam da ti si taj za mene. Šta je bilo posle s dečkom? Nije taj. Nije taj. Da. Strava. Pevaš van serijski. Ali, nemoj da prepevavaš. Mm-hmm. Nekada je manje više. Okay. Znači, ne moraš da gubiš melodiju u želji da pokažeš mm-hmm. sve. Polako. Znači, pesma je dovoljno duga da pokažeš sve svoje kvalitete. I sve sa, nekada prepevavanje, ne. Bar za moj ukus, je nek, malo, pazi, ja se tebe spuštam u smislu, ne moraš stalno ukrase, ne moraš stalno improvizaciju. Da, da, da. Znaš, ostavi jagodicu da bude na, na vrhu. Mm-hmm. Nemoj je natrpavati jagodama okay. tvoju tortu. Da, da, da. A ovaj, ovaj savjet koji ti Nataša dala, to je bukvalno do, jed, do posljednjeg slova, znači u reči, je savjet najboljeg producenta pop muzike na svijetu, Max Martina, kad su mu rekli da kaže jednu stvar. Tako je, tako je. Kad su mu rekli da kaže jednu stvar. Bekvalac, bekvalac!